društvo, dobrodošli u još jednu novu emisiju na Areni Sport iz Prilog Medije. Gledate novu turu, novu avanturu. Danas vozimo sa mojim dobrim kolegama sa Trova, Jimmy, Jumbo i Enki. Moje ime je Ćao Tuti Fruti. I ljudi, hoćete prvi da se javite, da mahnete, ne samo... Mašemo, iz kabine vamo, dakle, kako je... Zatavljaju se stakla, ne vidimo je. Prevozimo danas neku cestu, koliko si rekao, 22 tone? Tako nešto, 21 tona. I ako se pitate koji je ovo novi gadget ovde sa ove strane, dole, to je... Povezali smo puls, ljudi. Moj tačnije. Što mi je puls, brate, 92 dok sam ja parkiran? Koliko treba da mi bude dok vozim? Pa vidit ćemo da budeš vozio. Sim, realno, meni sad to ovde stoji, ne bi smio da podiže majicu na televiziji, ali smanjuje se, pada mi, kao što bi rekli neki. Da vidimo koliko je chill u stvari ova igrica. Da vidimo da li ovaj puls, testirali smo ovaj puls na raznim igricama, realno, do sad. Mogu vam reći, Fall Guys mi najteže pada, znači umeo je da mi skače do 130-140, bez zezanja. A ETS bi trebao da bude chill igrici da mi smanji puls. Ja krećem sa 90. Meni puls skače dok uzimem prikolicu. Šta nije u redu sa njim? Pa to je to, prijatelj. Dobro, okej. Ajde, vidit ćemo kako će ovdje izgleda. Vratimo kameru u prvobitni položaj. Ja sam, jesi pokupili teret? Da, ja sam uzao puls. Odlično. Hoćemo da krenemo. Koliko? 1746 km. Lepo važno. Pići. Prvi. Što ja moram prvi, brate? Pa ja sam zadnji put. Prvi... Hajde sad malo vodi, budi vođa. Budim vođa. Da. A ja, što mislim da će me to skupo koštati u nekom trenutku s tobom na putu. Šta sam teo da kažem? Nesta. Zašto je meni puls u stanju mirovanja? Možda sam žedan, čekaj da popijem malo vode iz ovog mog bokala. I evo, kreće kiša. Ne, to da. Dobro, da kreće kiša, meni puls odmah skače. Iznerviram se čim mi vidim, brat. Pa druže, samo da je meni taj puls, ja mislim ti vidio šta je to. Zaticano bi bilo. Ova igrica bi trebala da bude chill. Da. Meni bi sad puls treba bude 70, meni 90. Nevjerovatno, brat. Nisam vidio, gdje vozimo? Verona. Opa, zašto je meni umjesto u petu bacio treću? Hvatajte levu stranu ovdje. Uzak i prolaz. Nemojte me slučajno udarat nečim, nemam para, da se odmah razumio. Da se odmah ogradim na početku. Ovaj volan je katastrofa, samo da znam. Cilj emisije kod mene je da dođem konačno na milion. To će da bude na verovatno 101. epizodi, a sad smo na 29. ako se ne varam. Koji si volan uzeo ti? Pa uzeo da testiram kakav je ova G25. I šta imaš protiv njega, brate? Pa ništa konkretno. Ništa efikasno. G29 mi je puno bolje. Ne znam, ali Fantic je napravio izvršnu varijantu volana i čuo sam da su spustili cene i da su napravili debelu konkurenciju staje kiša. Promašio sam izlaz, nemojte za mnom, skrenite ovdje desno, nemojte za mnom, Enki, nemoj za mnom, idi u rikver sad. Ajde, zablokirao sam ja. Ušao sam u tebe. Znam, a sad idi u rikver. Olako. Što si vamo više? Alo? Pa, brže! Pa ne može brže nego što može brže, evo volana. Bilo nikde ti tamo, halo, Johnson. Ajde, pa imaš volan tri šlepera mogu. Pa ne ide ovamo, brate, gdje ide ovo? Desno tu, jel, tu ti. Da, idemo desno. Sad, motar. Pa evo će da se pomogti njemu, treba vam vratiti, dakle, stadion gdje se okrene čovjek. Jesi vidio kako parkira? Hajde. Malo. Evo, je li ti dosta tog prostora? A gledaj koliko on ima prostora, ali to ti. Izvukao sam se, brate. Ajmo.
Let's go. Preznoj se već. Ova kriva u kabini kako da radi. Puls 90. Dobre. Ne mogu gledati u puls. A moram da gledam, brate, počinem sad da se brinem. On je normalno. E pa to što više gleda, svi će se brinem, tako da. 96. Dobro je. Što je tu dobro rođače, imam trenujem taj puls dok radim sklekove, trčim, čučnjeve, nešto, tabušnjaki. Pa dobro, meni je to standardno. Kaže, ode vatite levu stranu. Ajde. Što sam sad krenuo? Čekaj. Boga mi tačno ga meri. Znači, ja sam pokvaren. Dobro, ajde. Može. Što je lepo, kad krenemo, kad sviće ovako, vidi milina. 1714 km, koliko? 22 tone, jesmo tako rekli? Da, 22 tone. Fenomen. Samo nisam vidio šta vozio. Možda je bolje da ne znamo ponekad. Da. Evo, Bikon je. Gdje su ljudi, koliki je? Veliki. Veliki. 83, ne. Ajde, spusti se na 79. Čekaj. Ja ne mogu da spustim svoj puls. Šta ovi vozači rade, brate, nešto nisu normalni danas, majke. Znaš šta je možda problem, brate, što ja mnogo pričam? Pa znaš šta je? Ti, mi smo navikli da ti puno pričaš inače. Tako da je to neka normala, to bi trebalo biti 75, brate. Majko moja! Vrm, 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 vrm. Ja mislim da bi skrenuo desno da si mogao. Pa, ne. Farming simulator. Vidi, ja uživam, ovdje izlazi sunce, gledaj kako prelep pogled. Gledaj kako tamo kiša pada. Da, ali sad je prelep, ovdje je chill. Meni je puls 88. A ne misli na jabukicu, da gledaš, moraš lagano. Imaš kaficu u kabini, brad. Popio sam. 80! Evo ga, vidi kako se lepo. 79! Ja... Sad će da se diš. Dobro. To ti je iskustva od postare dana, ili? Evo ga, evo ga. Ostani takav. Ostani! Malo, Jimmy! Evo ga, već se pomera. Da li ćemo se samo nasmijati sada za ovo što govori postare dane? A sam, brate, rekao. Ništa ti nisi rekao. Sve si rekao ko što treba, bre. Zavis. Poklončić, hvala. A šta, ostavio sam ti? U mojim očima to nije bilo tako. Tvoji oči. Ozbiljno. E, gdje nam je dobro da sipamo gorivo iz Španije, Italije? Jedino da stanemo na svaku pumpu koju vidimo pa vidimo koga je cijena. Da, ja mislim da nema neke razlike. Ne! Pa što? Šta? Ja? Šta se desilo, brate? Poklo na sve ceste. Kamion. Pa ja. Vidi, evo cisterna. Jel ti to priča? Stani. Ovaj ne, ovaj sam udario. Jimmy, izgleda mu je to priča. Šta si rekao, milion ti cilj, jel? Ovaj sam udario, prošli nisam udario. Evo, moška, kad budeš gledao emisiju, vidit ćeš da je ovo prvi koji sam udario. Dobro, druži. Za koji mi je ovdje registrovao i skinuo 400 evra sudaranje kazna. Alo, ljudi, vidjeli ste, molim vas, branite me.
Uh-huh. Šaljite SMS podršku na Enkijev telefon. Da, da. Kaže, milijun moj cijel. Dakle, sad se rekao 100 epizoda, boga mi će biti 200. Evo autobus ostavi, gledaj. Ja, ali nije bilo tako u mojim očima, autobus sam lepo prošao. Nit mi je naplatio kaznu za sudaranje, molim te. No. Nit mi je oštetio kargo, ništa. Kako si ljudi, jeste vidjeli? Molim vas, evo čak mi puls, smirim koliko dobro vozim. Da. Bara. Sve to lijevo. Eskira se ti ništa. Biće to lijevo. E, ovo je pumpa, brate. Evo što kažu Španci, koliko košta aj gasolina kod njih. Gasoli, joj, znam, sjećaš te pjesme, molim. I dan danas je slušao. Laj, gužvi tamo lijevo. A vidim. Aj ti, šta ću ja ovdje da vidiš? Kaže, euro 85, ajde. Moš. Mislim da će Francuska i Italija da bude 2-11, bolje ovdje si to. Šta je ovaj stav ovdje? Ajde, bolak. Čak idem u ja. Rezervoar je pun. 397 litara, 737 eura. Samo da zgrabim kafu ja ovdje, momci. Ali prihvatiti parking? Oli, ne. Otišli ste da zgrabite kafu. Mogu ljudi, mogu. Ja mislim. Zakačit ću ga, neću. Ste natočili? To si u milimetar. Viš kako lepo vozim danas, bro. Da, baš si cakani, dakle, sa medićima okolo glave. Dobro. Preko trotuara, dobro. Pa... Ja. A prelazio ješ put pa da ga ne zgazim. I onda sam rizikuo svoje gume pokupati. I onda ja kazne dobijem na tebe. Pa tako to ide. Što sam me ubacio u petu na 65 km na čas? To meni nije jasno. Ekonomija. Mučenje, muči motor. Pim. Ja dobro, pošto je volio, muči se, jel? Ja, da je skanje, ne bi se mučio. Sad. Kupit ću ja Scania jednog dana, vi već ćete. E, prijatelj. Koliko idemo, 110, jel? Ja 110 ga razvijem. Može. Mada, možemo i brže od. Pa evo da izađemo iz ovoga ovde. Da neka guža, brata, cesta. Uj, gužu, ti vidiš, ja sam sve prošao isto, to nema ništa. Ne, bilo sad vama ogromno, kod sreća pa smo skrenuli vama na ovaj... Ja ovdje čak da. Vozim bez ruka. Bez ruka, pa vidimo mi da ti voziš bez ruka. Vezani hoće u rikarc. Gledamo te od pozada, pre. Dobra, ova kafa što smo uzeli na pumpu. Nemoj izlazi iz prebane, nemoj. Aj ti Jimmy tamo, aj tako. Klončići. Nemoj da ti ja ostavim po klončići. Nemoj živio. Evo ovaj me ostavlja vam, tako da. A znaš šta, baš ti lijepo figuraju te boje na kamionu, majke. Meni, tebi, svima. Mislim zbog prikulice nam super izgleda. Da. Izgleda kao da vozimo decu u vrtić. Majko moja. Da kaže. Cest. Stvarno, koji nam je kargo, brat? Ne znam, ajde vidim. Sad ću se reći. Prazne palete. E, ali mnogo...
Mnogo dobra, mnogo dobra ova kamera na, na tipki 8. Ne želim ni da probam. Ne. Kakav si čovjek? Pa sve što mi ti kažeš da vidim da probam, nije baš dobro bilo, tako da... Samo govorim, neka fala. Mučki provokator, numero uno. Pazi, ide krivina ovdje, Inki. Dobre. Čekaj, čekaj da probam jednom kameru. Uj! Kako je meni ogotim. U, uspio sam da ga izvučem iz krivu. Dobro, koliko ćeš puta da mi ga na 8? Majko moja. Smanjilo mi puls. Vidi, meni rizična vožnja smanjuje puls. Ja ne mogu da verujem. Opušta. Da. Jel ti rizična vožnja smanjuje puls? Pa meni. Ja sad vozio pod 8 numero. Spao mi na 77, 78. Što znači da je bilo dobro. Ne! Onjino. E, dobro. Jer ga stišćemo? Stišćemo? Ne, stišći ga, idemo. Jel' tako, e? A? Mm. Ja mislio na gas, ne znam da vidi ga ovaj, ostavlja cisterne po putu. Ne, to je slučajno. Aha. Evo Škoda Fabio, predan broj. Gdje si broj? Nemoj da kočiš. Jesu inspektori? Pa izgleda piše na vratima nešto. Evo kako sam se smio, dakle ima ovdje na u nas. Gdje se pije kavica i tako, znaš? Gdje vidiš ti kakva je to ofanziva, prijatelju? Kako se kave sa stola sklanjaju kad se parkira Škoda. ja ne mogu da vjerujem. Evo policije, pozdrav za Tutija. Nisi ih zakačio, samo da znaš. Napisali su nam kaznu sad 5000, meni bar. Konju jedan. Op, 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 koč, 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 koč. Nisam li vidio ovo. Punce ti. U koju ćeš, jer znaš? Ne znam, evo, ajde, uvodit ću me, ako mogu. Ja idem iza Bjorka. Lepo si ga ti zaustavio tu. Ništa, dobro je, krene. Čekaj da ga ti tu živio, prebore. Kako lijepa figura ova je. Ćemo napraviti kolonu. Pa je već, a murja iza tebe. To je isto ono što nam je naplatila 5 soma. Pa dobro, neće više naplaćivati izgleda. Dobro ti naprijed živio. Jesam. Nešto te baca. Ne sekiraj se. Sekiram se. Sekiram se. Samo da znaš da li su po gasu. Da li će ne platiti kaznu. Uuu, dimoza, čekaj da te prođem, štucaš malo. Da, da.
Ne planiraju da prestanu da vas jure, samo da znaš. Ja ne mogu ni da ih stignem sa papučicom do kraja. E, nema da voziš iza, iza Jonesa. Pazi. Neću, ali sad bi da... Nekako... Vidiš li neće se zustave, znaš ti to? Oho! Neće, znači podbacio sam ih pod kamion i neće, čovječe, znaš to? Bukvalno sam se popeo točkovima na njima i neće da stanu. Gdje ovo se nikad nije... Vozio sam preko policije upravo. I oni su nastavili da voze. Vozio sam preko policije upravo. Dobro. Evo sad su zustavili. Ma, znači zgazio sam na njih. Oni su mi se popeli, preskočili, prikulicom sam vozio na njih. Znači kako sam bio nagnut na levo. Upravo, ne mogu pa, hoću da ih prestignem, brat, ograničenje 80, ja vozim 112, on će im 500 evra, bolje ga čuknem da mi skine 400. Profit si napravio. A. Nemojte ovo raditi kod kuće, deco. Kako mi se podigo puls. Jeli? Da. A bitno je da se diže. Jel vi upirete taj gaz ili šta radite pozor? Ide, ide. Ja sam se borio sa inspektorima. Evo me na 135. Da vas čekam. Ajde, spušiš joj. Ma jo, lagano. Uvožva isto, brate. A, nije ti da hoćeš da nas čekaš, nego moraš da usporiš polu. Ne, ne, mogu ja, brate, provoć kroz ovo, raskiraš to. Hajde, hajde, provoć, provoć. Tam provoć, tu usporiš. Ajde. Vidi ovoga. Gdje si vozačku uzo? A izdvoji se lijevo. Nije ovo baš za 140 ovdje. To. To, srednja, srednja, srednja. Ostaje mi zaustavnu. Oh. Dobar. Uf, uf. Ja sam se izvukao nekako. Sa 140 sam uletao gore u krivu. Šta je, pa je ovo nikakva gužva, što je ovo? Šta kukate vi, ovo da proletao 120, majde. Dobar si, dobar si. Eh, iz ram pa pa pa, ram pam pam pam. Morao skroz desno tu ti. Jesi siguran? Pa evo, ovo je vamo gdje je gužva. Pa stvar ne. Možemo i ovdje, hajde prođi tu ispred to. Evo ja, ja hoću brate, nego gledam da se ne ljubimo. Nećemo, nećemo. 59. 59, to sam kažem poštarina. Ovo, okej. Patili smo poštarinu. Čuj ovog autobusa, kune se bogom. Nek si ti ispred mene ušao sa tim... Oj. I nisu danas nešto dobro. Nisu, svi žuri, nikako. Svi žuri a. Negdje. Pica neka, brate, šta je ovo? A posle imaju neki modovi ovih građana. Porta de Barcelona, evo nas.
ti, jesi živ? E, živ sam, brate, prelazim neki most. Nego sam se nešto zamislio. Ovaj... S mosta, tamo neđe. Volana, ne, iskreno ti kažem, pala mi ideja da snimim nešto. A? Ali ne mogu o tome u emisiji da ti pričam. Morat ću off. Samo mi treba još... Dobro, mislim da znam koje tri ludaka mogu da nagovorim. A, šta je ovo? Jer trebamo ovdje ili ovdje? Ne, ovdje. Zvezda sam usporio. Uzbunile ove zelene strelice. Dobro je, dobro je. I ja sam mislio, Jimmy, da treba Fulio tamo... Sam, a možda izlazimo na isto, ne znam. Ja se nadam da izlazimo na isto. Koliko imaš kilometara odavno? 1.71, ti? U 1.167. Pa dobro, toliko je što si ispred mene. Ti si rekao 1.7. Pa da, a ti 1.6. 1.16. A dobro, ne čitam ja to prvo kecak, 1.160 imam sad. Aha. Ma dobro, evo, čeka. Vama nema prometa nikako gdje su mi ovo. Čistina ovdje. Ma i ovdje ih ima par... O, evo tutija! Par Česi mušica. Tuti! Gdje si, bate? Tuti, tuti! Ovo isto, ovo me bazimo. O, isto. Ali ja se nadam da će... te ide moći da se priključi. Pa što si skrenuo i usporio? Što? Jem! Eh? Crc! Nemoj! Nemoj koć, nemoj koć, ljudno. Ajde, ljudno, gas. Jesi li mislio da mi je čovjek zakočio namjerno? Namjerno. Ovaj, u ovome kabrioletom bijelo. Jel tu ti? Mučki provokator, brat. Nisam vidio. Dakle, frajer namjerno zakočio, druže. Voli bradanje. E, hvatajte s desna na levo drugu. Da mi je ona izi naplata. Desna, na lijeva, drugu. Da. Osim da je prvo pogledao, aha, ovo je desna, ovo je leva ruka, znači s ove na ovu stranu. Pa jel tu tako, si tako neđe, brate. Jedan, dva, dobro. Tu si neđe, pjet. Više ne vjerujem ni svoje desno, ni svoje lijevo, jete. Damn. Još to je fin okoliš, ovo? Mhm. Ne, dobro, već smo na Sumić. Da. Kako je vrijeme isporuke? Dobro ide, jel? Mhm. Na pola sam. Pa, dobro, odlično. Što sam teo da kažem, opet rampa. Ubiši su i naplata, ako ne vidim se dobro. Vi Španjolci kume, da se... Ovo da vidiš u Francuskoj. Enki, pažljivo sad slušaj. Znači, s desna na levo druga. Nije baš isto kao malo prvo. Brate, reci ko insan, brate, s koja je trak? S desna na lijeva druga, šta je to? A. Ko sa, to? Pa da se ne zbuniš, ko malo prvo se razlikuje, druga kombinacija.
ti s mene sad zbuni. Pa te, samo sam ti lepo rekao da se ne bi zbunio, jer nije isto... Sve stana, lijevo, autobus, autobus! Rampa. Jimmy, jesi ti razumeo da nije isto ko malo? Desna strana, druga. Eto ti. Prošao. Ovaj autobus bi mogao biti kao paketić u vama nekom. Brate, šta radiš ti? Vidi, vidi! E, sad kad dođem... Francusku nikako ću. Bo Francuska ti je gore sa naplatnim rampama. Sad živiš. Ali ovi vozači nisu normalni ljudi. Em strahujem od njih, em strahujem od tebe. Ulazimo u Francusku, sad, sad gledaj. Ja sam oštetio kamion 40% već. Koliko si uspeo, ali kako je rekao oštetio, samo sam udario save. Brate, krenuo da proletim kroz onu rampu, 90-ti. Oj... Tu mi je bio kraj. Pa dobro, pa nije to talka. Ja. Dobro, si ti prošao samo sa 40. 90 ja si udario rampu. Prošao turu, zijano 12.000, što sam ja morao otkazat. Dobro. Što sam se okrenuo, popravka 58.000, dobro. Biće račun, onaj, kako se zove tu ti? Malo sam izgubio kontrolu, može, može. Za malo da se prevrnem. Znači, znaš kako sam igrao balet po putu? Pa ne bi verovao. Opet naplatna. Koliko ste vi iz tebe ne gore, ovo? Sada ćeš da nas stigne gužu, ovo? S desna na levo, druga, Enki. Otvorena. Čuješ ti šta vam pričam, Enki? Ja ti samo kažem da je možeš da prođeš bez kočenja, brat. Evo Boga mi, nemoj mu vjerovat. A ti si ušao u treću? Kakav čovjek, brat. Ja još gledam. Evo, jedna, dve, tvoje treća. Šta je Jonesa? Ma, malo je poljubio rampu. Ja. Jesi li to talka? Nisam. Jel se crveniš? Crvenim, evo. Ajde, otvaraj. Osramoti. Brate, jel moguće da ovdje neće nam? Neće ti! Aaaaaj, šta mi uradi, kurevca? Ajde, tu da ga pričekamo, tu ti izdese strašno. Ajde, ali ušao je u treću, brate, nisam ujekli. Zeznuo se, mislio sam da je ovo. E, ja smijem senki, što ne znam šta je desno, levo. E, nismo uđu kuću još kod to mi je. A vidiš da ima i ovdje da naplati, šta me zeza? Evo ga, hajde. Brate, čemu je problem, jel mi to ne date preko granice? Nije to granice, to je rampa. Pa ne da. Ček, sad će ovdje. Mi fakat neće, pokvario sam rampu po ovdje vidio. Jesam bogam. Čekaj, moram drugu uzet. E, možda izađeš uopšte. Pokvario sam rampu, kaže Fred. Ugao sam pokvario, pa neće, platim sve. Hajde, hajde manđe, hajde. Nije moće lova. Aj.
gdje sad ti, prijatelju moj, s tim turistima, hajde prolazi. Vidiš da vozim palete, nije mi do života. Nije ti do života, evo. A da, evo ga. Prošao? Prošao. Nisam, sad ćemo vidjeti. Ne stani sad... čuti tu, nešto prvo. Evo je pumpa, brate, pored, tamo ne uzem kafu. Keep the ticket. Evo ga, otvara. To, hvala. Znači, ova vamo pokvarena rampa. Jesi ti pokvario ili si našao pokvario? Ja. Pokvario ja. Gdje pa parking za kamione? Aha. Eto me. Ode iz kabine na brzinu odlet vamo do... Vidimo kakav je WC. Ajde, ajde. Ja ću ispred, sačekam Jimmy-a. Ti pozdravi onu gospođu što radi tamo. Što radi tamo? Hoćete me čekat? Uzmi dvije fuke. Za koliko ćeš? Pa... A? Pa neću baš, ja mislim, pričekajte 50 minuta. Ajde. Ajde, ajde, će da stanemo, brate. Da, pa ono... Pozirajte tu malo. Op. Dodi mi onda po još jednu kafu i za Jimmy-a. Može, kaf. Sam ja promašio, nisam dobro. Počeo sam da vozim fenomenalno rikverc. Eto ga. Ano, naspijem gorivo. Taman. Ste pokupili sve? Pa pokupio sam, brate, ali ostalo mi vamo, ali ne vezi. Šta ti je ostalo? Ostavio sam i poklon vamo. Srce, a? Da, ajde ispremenik. Dobar si. Ne, što mi je ovako lagan volan, čovječ. E, da znaš, ja sam u osjetljivost volana smanjio skroz, brate, i opet mi osjetljiv mnogo, brate. Ne znam, taj G25 je star, brate, ko zna kako mu radi. E, skroz drugačije, mi smo sinoć, eto, kad smo se pravili ja i Dimoza, dakle, neko skroz drugačije drajvere si trebao da radiš, nije preko onoga huba. Ne znaš, nije ga očito kao što očito kameru uloju, kao što očito miš i te stvari, znaš. Mhm. Nego nešto drugačije skroz. A stari, vjerovatno, na tome. Da. Mijenjač, brate, daš koliki je mijenjač, brate, dakle, zauzom iz čita bio stopa, se ga mora zloniti. 2010. je taj izoš. Čovec. Mislim da tad nisu ni lepo radili, ono, sve kako treba. Jer evo, stavio sam osjetljivost, dakle, da skroz smanjena, dakle, cimne malo volanom, dakle, idelje je naš. Krenuli vas dvojica? Jesmo, jesmo. Za tebe sam. Dobro. Imamo još 890 km, brat. Ima da vozi. Dug je put do Verone. A kako ovi voze, brate, vjeruju. Stavi na 110 da se ne okrenemo, brate, 22 tone vozimo. Boga mi, ja sam ga gario u nekim krivinama, 140. A pa, dobro. Imaš ti para, vi ste gazde, vi ste... Zafukani ljudi, vi gazde. Imam save, brate, imam save. Svi ti čim sam složi. Ti jesi. E, ide rampa. Hajde, reci. O ne kažem, ide rampa. A reći to ranije, dok te nisam poljubio. Nemo ko... Nek tamo. Ne. Ja krenu, zovim. Auto! A ne, tamo sam trebao. Pa ovo nije znak stop. Brate, ovo je bilo za 30 na sad da se prođe. A brenki, zeznuti men. Koliko dobio kazne? Ma bre... 400 što me zveknu auto. Tebe zveklo auto.
Jel, ajmo reći da tebe sve hvala. Pa jeste, i meni je 400 kaznu za vrti. Za sudaranje, realno. E, znaš, Jimmy, da sam brat izvadio one nekakve kao bodlje iz ovih nogara dole sada, sada je puno bolje, ne kliza. A ja, ima dole to kubo. Ima dole svoje neke bodlje u postolju. Bodlje? Da, brate, ne znam šta je ovo. Gde si našao, gde si našao bodlje? Ne znam, izašlo iz ovoga. E, da znaš prošla ti murja iza tebe. Djavola, sad će mi naplati. Bili mogli ga stići. Da, da, gore, gore, tu ti je, brate, da, da, to je taj, to je taj. To je taj. S volumom ne možete ga promašiti. Yes. Meni puls bio 76. Jaoj! Paketić. Gdje se nalazi, sredina ili? Leva traka. Skroz leva. Najbrže. Vidim. Učinilo mi se da je gospodin iz policije, pa da mi ne bi naplatio brzu vožnju, morao sam da ga pomazim. Zapakuješ. Da. Ja ne mogu preko stoje, 96 i to je to. Ej. Pa ne možeš pokvariti. Možda, možda bi bilo dobro da ga rokneš na popravku, brate. Da. A pička ti gore, evo, gdje će doći? Ma bacit će me možda negdje. Jesi ti to Srkija sad, Enki? Ne, ne. Učilo mi se. Srki je dobar čovjek, ali nije u našem kvartu ovdje. Evo ga, Francuska sa svakih 2 km po jedna rampa. Ja, čeka poslije rampe da, da ode, da neko ne ode da popravi. Ne može ovo stvarno. Ajde, ali gdje pa će ga baciti, to je pitanje. A vidit ćemo da to ti kaže. Jedino, ne znam, ćemo kroz neki grad proći to. Pa vidi bolje da... Sad ću da ti kažem. Možda ga baci u Marsej. Mislim da ti u Marseju najbliže, tako da ako klikneš sad ovu službu, mislim da će samo... Ne znam da li ti je bliži Marsej ili Montpellier. Možda sačekaš sljedeću rampu pa da pozoveš. Ne. Ja. Jer, da, bliži si Montpellier, bacit ćete u Montpellier, vratit ćete unazad. Na sljedeće, ne, ali ne, proćeš ti sad jednu rampu, pa tek sljedeća ona rampa koju budemo, na koju sad idemo Enki i ja, tu pozovi i u Marseju si, brate, ispred nas. Dobro. Tako bi trebalo. Ma, pa vidit ćemo šta će biti. Evo 90 ograničenje. Imaš skretanje levo, 735. Pada mrak, opa. Čijemo jedno 700 km, sad pod mrakom ćemo da budemo. Dobra, ajde, ajde. Mislim da bi trebao da je ovaj deo Francuske osvetljen lepo. Oho. Prve dve levo, koja god.
Ti možeš da ih prevariš da ne platiš putarinu, znaš. Ko? Pa Jim. Ako će još da zove za Marseille. Mada ja mislim da već sad možeš, deluje mi da ti Montpellier je dalje od Marseille. Ako hoćeš riziku, probaj. Ma nema veze, sačekat ću da drugi rampi. Iza te krivine, kad prođeš krivinu, zove. Da, da, da. Ili ne da bi da se uključim. Druže, gledam te kroz prozor, kunijem ti se, dakle, naću te neđe na parkingu, izbušti sve gume. Eto. Gledaj ti ovo. Ne da mi da se uključim u rampu. Molim te. Je li moguće ovo? Pa daš žmigac. Brate, dao sam. Jer prijetežno puste kad onaj žmigavac. Jimmy, zovi tu već. Već si ispod rampe. Sad ću. Gdje ste bacili? Da ćemo da imamo. Marseille piše. Bravo. To je to. Gdje si ti tu ti? Čekaj, mene malo. Ajde, ja ću da usporim da mi stigne to bojica. Ma koliko si ti kilometar? 644. Pa brate, ti si s tebe na pola. Ništa, tu ti joj ispostavite ovaj od 90.000 račun. 90.000. A kad ne znaš da brojiš, lepo sam ti rekao druga, brate. To je 90.000, boga. Koliko imaš ti para? Prolazim ispod voza, tako da zamislim želju. Imao sam 700.000, sad imam 615. I on se žali. Šta ja sa 302.000 da kažem? Pa, ja sam pošao ovo sa 600, sad skoro 700, dakle sad imam 500. I ti se žališ! Ja u životu nisam imao te pare u ETS-u. A sve od poštenog rada, je, samo da se zna. Samo da znaš, dakle ja vozim... Onaj, vozim da namirim, pošto vožnja s tobom je kobna, razumiješ? Ovdje nema profita. Opet ide rampa, dve levo. Ja sam uzeo novu Scaniju, evo već ima 33.000. Da ti je napravila, vozač? Ne, Scania, sa Scaniom koliko sam prešao. Šta bre, 33.000 km? Mhm. Kad si uzao, brad? Ma, novu je uzao. Sa 0 km. A pre koliko? Pa ne znam. Iz više tura, evo. Al toliko sam prešao ja sa njom. Enki, imaš na toj rampi dve levo. O, slučajno sam pricao ručno, bravo ja. E, jesam ja sad iza vas ili ispred? Iza nas i malo, na kom si kilometru? 721. A, bežimo od 130. A, dobro. Pusmo se, au. E, sad je već smiren puls, brate. Konstantno mi je 75-81. Boga mi, ljudi, lepo utiče ova igrica na zdravlje, to hoću da kažem. Nije istina. Čir, čir, čir. Dobre. Uff. Čijas. Uff. Dobre. Vidim koliko je gore u... ...in France. Pričekaj, nas tu napumpim, da. Da dospem. 2.15, brate. E, neću dospem. Ma, ja hoću neki da život. Koliko ono bilo najjeftinije gorivo, Enki? 0.70, tako? 47. Sam stup. 47 je bilo. Trebao sam neđe napisat na ovaj blokić.
gdje se nalazi, da idem tamo non stop si. Pun tank 100 eura. Ti kilometru tudi? Hmm? Koji si ti kilometru sada? 570. Evo, ja 670. I vozim 49 na sat. Ja. A si me proleteo? Je to stivio? Jok. Ne prepoznaš prikolicu koju voziš? Nisam, brate, zadubio sam se u cestu, dakle gledam da me ne okrene. Pustio sam na... Čekaj, spustio sam na 99. Ja. Ajde, 99. Može, u mene je na 620. Evo, 97, 8. Ajde tako. Ima rampa, ima rampa. Ne. Dvi, tamo opet, ne. Da, da. Koje dve tamo one, brat moj? Ne, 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 kuć. Dobre. Pošto sam dobro. E, na koju si ti rampu otišao? Na desnu. Levo, imaš dve brze, brat moj. A ne znam. Biće dobro. E, moj, ti ništa ne znaš. E? Kažem, reko, ništa ne znaš, brat moj. Nisam te čuo od ove kafe, sam ponio. Aaaa, dobro. Vidi ova dvojica što se udariš, jel moguće? Samo se vidio da biti, ako ne voli vas, e tako. Šta sam ja ovo? Zakačio. To ti? Molim. Šta ste uradio? Ne znam. Jesam se okrenuo? Nisam. Nešto sam zakačio, nisam vidio šta, samo sam čuo. Koliko ste kilometara? 5.08. 6. 5, 7, 5. Pa ideš ti? Dobro. Stavi ga tuti na 110 ili kako, 110 stavi. No je. To znači da moramo brzati. Da, da te ne bi poljubio. Suđe ga na cesti. Kako svetliš, čovječ. Gledaj u desnom retrovizoru, gledam, ne verujem, bro. Ili šljaš ti? A, ko leteći tanjir, čovječ. Neki ima zemaljac na putu. E, se čini da ću morat mijat ovaj sic u kabini, što počne ovaj proizvod neke zvukove. Dobro je. Hvala ti na ovome.
Da sam ja kriv. Ništa, ništa. Rampa. Jimmy, ja nešto sam, dakle, vidovita dača da ovaj... Tu ti ne bi mogao dočekati ovoga cilja, da barem jedan put ne popravi kamion. Jel to misliš? Da. Dve levo. Ne diraj ti tutija. I ti? Molim. Šta ima? Ne znam, šta ima gospođa, nema ništa. Nema ništa. Vidi što ovo stavlja paketiće, gledaj. Ovaj je sad skrenuo sam u mene, znači ja vozim svojim trakom, on dve trake od mene na levo, brat, ide u mene, izustavi se u moju prikolicu. Nije me udario, ali zakočio tu gde ne treba. NPC, nisam kriv. Ljudi, vidjeli ste, vi ste mi svjedoci. Molim vas, hvala. Joj, kad ispostavim račun... Taj milion će ti biti daleko. Pa eto, već ima 90.000. Kaže, pa oni moji 50, koliko, 60 i nešto. Dakle, emisija 396, tutti frutti, i dalje na 500.000. Majko. E, pričkaj, ti pokažu nešto. Plašim se da ne želim. Na koliko ste kilometara? 4, 2, 9, pa nisi predmeo. 2, 5. 4, 8. Tu si ovo. Sad je vidim tuneli. Dobar si. Pa te vidite li koliko je gužo ovim? Ne mora kočiš! I izbaci mi se u traku. Uf. Ostavio sam ti paket u desnoj traci u tunelu na krivini. Hvala. Nisam mogu drugačije da skrenem. Ijao, rampa. Ej, smanjuj bre rođače, što ti je? Evo, ja sam otišao na levo i morao sam da stanem i da kucam da platim. Skroz prvo levo sam zabao. Dvi desno će ti automatski. Dobro. Kako ne znaš ti me tu? Kasno sam vidio rampu. Brate, trebalo je zaustaviti sa 100 na 30 na čas. Da ne pofasujem ram. Mi smo dobro ovu turu odvezli i to da valja to. Ljuti, ne baksuziraj. Da. Mislim, mi smo okej, okay, mi smo već platili svoje sad, dati već se okreneš. Ne. Ne razumijem o čemu pričaš, nisam tu. Da. Sad ćeš ti. Baksu za jedan. Coming through. Paketić na izlazu tunela, desna traka, kamion. Kako si ti? 29. Mučki provokator. Nisam ja kriv. Što neće čovjek da se skloni kad prolazi. Kako je zanimljiva činjenica, Jimmy, da on ni za šta nije kriv. Ni za šta. Ni za šta on nije kriv. Dakle, ništa. Uf. Znaš šta je sad NPC uradio? Iz leve traki, iz desne skrenuo meni u levu.
Pukao sam ga, za malo ga nisam izbacio s mosta. Ne! Što si to uradio? Ko? Ti! Šta sam uradio ja? Brate, jesi to se vraćao nazad? Ne. Prošao sam ti kroz kamion. To zalago ovaj server. Ja vozim napred, brate, bez... Druže! I to vidi gdje si ti na mapi, gdje sam ja, brate. Prošao sam kroz kamion ti. Ja sam rekao, gotovo je ovo bilo sad. Lak servera. Vidi ga, on je jedan zakočio na sred cesta. Brate, dakle, da je meni sad ovo mjerilo bilo, eto. E, ovdje moraš da ideš sporo, op. Tu, kad uđeš u krivinu. Svi tvore, ne može brže. Džimoza, kakav ti, gdje si? 3, 8, 6. Dobar si, dobar si. Lude ceste, šta je ovo? Ne znam, ali lepo mi je za vođenje. Ovo pretpostavljam smo ušli u Italiju. Ne mogu sad da stisnem mapu po ovom mraku nikako. Da imamo koji su gradovi. Jesu Torino. Da, da. Nezgodno je za vožnju, ali je lepo. Izvuku sam se. Brate, kaka je ovo gužva, ko nemci se bom. Ah, Italija. Vi na mene skrenu, Fred. Žao mi što smo vozili ovdje po danu. Jim, imaš u tunelu jedan paketić. Kraj na mene skrenu. Na kog ste vi kilometara? 2.59. 2.75. Daleko ste vi još. Ma ja polako ovdje, brate, u meni je... Onaga Gari, ja ne znam... Druže! Je li tebi gori neka dostava tamo? Jurimo vreme, više para, brate. No što jurimo vreme da je više para, ali evo... Ne mogu ka me zabijaju se u mene, bre. Ehe. Eto, viš, nikad nisi ti krivi, viš ti to, Jim? Ja? Da. E, nek si ti rekao... Odmah mi je bolje. Vozi sporo, brate, 101. Če ti je to sporo, evo, tek sad 100 došao. I opet, evo, ispred mene, dakle... Vozi kamion... Kudi ti će ga vozi? A ja ću tebi prijeti sa desne strane, prijeti. Dođi. Dođi. Pardon. Tako je, kako je, šta da vam kažem. Dve levo. Na rampi. Koč, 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 koč. 41 nova poštarina na putarini. Pa ja gužvam po te vidi. Jel moguće ovo? Šta je ovo? Italija. Imaš skretanje na desno, na 208. Nemoj da se ispališ da odeš pravo, bit će ti dugo. Šta, skretanje šta? Na desno, na 208 km. Evo kiše, hvala ti. Ne prizivaj. Pa da. Evo imen. Ja sam i pobjegao za sad. To sipa, druž. Ja i dalje bežim. Puls mi je 74. Nemoj da počinje kiša. Ajde, kišo. Tutiju, idi, idi. Nemo, puls skoči na 100. Idi, idi, drugome.
Kako tebe sve promaši, ona sve zakači, meni to nije znam. Pa ne, evo je, baksuzi jedni. Tako. A jeste baksuzi. Sad će ti i magla. Samo da znaš. Može ova krivina? Teško. Teško. Morao sam da usporim. Nek' si ti ušao moju traku, Hadžija. Tišina od kiša. Plati. Dve desno su ti brze. E, to lijevo. E, ja sam, ja sam levo prošao, ali nije brzo. Šta Putiju Jumbo? Ćemo morat ono, ispostati jedan račun. To je izvrnao se, jel? Može za kafe. Ja, ja. Zvonim, zvonim telefon, da. Opet! Koliko si dobro? A, sad ćemo vidjeti. Tu ti bankretirat ćeš. Da, onaj, da Bog da budete. Zašto sam ja kriv što tebe zovu ljudi na telu? Niste ja zvao. Zašto, brate, pričaš na telefon, uziš kamion? Tako. Dobro, jest, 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 pravo si, pravo si. Ali da veze opet tu ti udje račun. Slušaj, ja ću ovaj snimak da pošaljem policiji da ti udere kaznu, samo da znaš. Jel tako? Jel tako? No kad hoće mene naplati... Čim živija da ti diraš, a? Svoje ljubavnice što ga zovu, a ne, ne, ne. Hoćeš ti da prođe kroz te, hoćeš to? Jesi ti ljubavnica? Da, je, na 97 onaj, samo ga izvrži. Beži. Ne, ti njega na 97 ga izvrni. E tu, aj sad. Ja. Safe. Tu ti. Nisam tu. Igram counter. Čekaj, pletam counter. Bombu. Ostao sam 1 na 4, moram da klačam. Pada mi kiša. Imam jedan poklonić da ti dam, tu ti. Beži od mene. Ne bježi od mene. Safe zona, safe zona. Ima ništa safe zona. Safe zona. Safe zona. Ajde. Još 85. Gas. Gde je ovaj džubre? Dobro je. Još. Bježi. Bježi. Evo, ja ću sam da se zakucam negde. Dođi, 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 zašto mi dižete puls pred kraj vaš glega, 90? Uff, evo, vozim 51, brat, samo za tebe. Majko moja. Kog dobio ti para, ta popravak? 20. A, to ti? Koliko? 20 hiljara. 20? Samo? Ja, i 90. Ne, dobro, izvrnuo si se 20. 110, meni je plus 110. 94. 110, to je plus ono... Jo, ti upričaš o parama. Zašto mi je plus 94 dok ja bežim sa 55 km na času od MK? Gledaj ovo, prijatelju, dakle ovako. 110 njegovo, plus moje tamo 58, plus ono, dakle, 50, to ti je ga... pa znao, kruži se na 225. Vozio sam sad na 2 točka svega mi, brate. Eto, da znaš. Toliki ti je račun da nam odvrata.
platiš. Halo, u tunelu sam, nisam čuo baš najbolje. Znate, čućeš i ćeš. E, ja sam u tunelu, samo se, samo prikoči malo. Evo. Joj, stoji, poidem, druže. Joj, tu ti, sad ću da prođe kroz. Hoću, hoću. Češ da platiš pare? Hoću, hoću. Koliko je kafa? Ovo je ti meni kafa. E. Da, ne, skrava ti. Če me stići, brate? Ne, ne, 17, 14. Evo ispod ovoga podužnjaka. Dobro, samo plako. Nekakav plavi vozač je istrebene bez ruka. To ti je brat verovatno. To ti pričao. Blizanac, blizanac. Čuješ i s tom pričam, ovdje? Kog ti je ostalo tu ti? Meni? A, ja. Nula. Čujem priče! Alo! Kakva drugi put si mi pobjegao, prijatelji, od okreta. Neka, neka. Eh, vjeruj mi. Kaže, karma je čudo. Čekaj, idemo na, na sigurno. Može na sigurno. Ajde, ćemo sigurno. Gdje mi je bre parking? Au, ne vidim, brate. Moram gledat to kako parkiraš. Ma džabe, gledaš, brate, ja ga ne vidim. Policije, kako je, gospodo? Dobro večer. Na kog si ti, Jimmy? 250. Urođač. Ništa, završi tur, čekam te ovdje. Vidi, ja sam se uparkirao. Brate moj, kaže, vožnja odlično. Da, da. Boga mi, 49.000. Nećemo to komentirati. Ko će ti brojat pare? 49.000 sam zaradio, molim vas, gledajte sad kako mi je puls lepo, 81. Gde si, MK? Vozi, vozi. Evo ga, evo ga, doveza se. Kako bi te sad tu... A možeš, možeš, probaj. Sad kad je dostavio. Sad kad je dostavio. Da mi ste njom priči. Ovo će, šta mene jurite što vi pričate telefonom? Hoće da me, hoće da me obrne čovjek na pačke. Ima da vratiš pare. Gde se parkiraš? Vamo iza. E, vidi ova firma, brate, kako se zove što je ovdje preko puta nas. E? Pa vidi kako se zove. E, tako ću ti vratim pare. Ha, jel to? Stani, stani, jel to? A? Dobro. A ćeš da me udariš na parkingu, šta? Ne, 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 ne. E, zna, okay, znaš da se parkiraš. Okej, okay, okej, okay. Ne, ne, okej. Okay. Pa, ti pa, čuješ Jimmy, jel? A čujem. Dobro. Čuva sam. Kako se zove? E, ne, ne smemo da pročitamo naslov. Malo marginalno. Nije family friendly. Gledam ga kako se parkira, jer možeš? Brate, moram ga okrenuti ovdje pod, pod 90. Ti mi ne pomažeš. Ja pokušavam da, da ti smetam, ne želim da ti pomaže. Aaa, tako ćemo, Elit. Čuješ ti ovo, Jimmy? Šta li se, ajde ti osjetim. Sam piješ, ajde, sam piješ. Ajde, ajde, osjetim. Ali mogu da skapiram gdje hoćeš da ideš, brate. Tu, do zida, brate. Ovdje? Da, da. Ovo je 90%. Jesi ja uzao to ko ti, brate, da odmah. Ej, rođač. Nek ti, ide, nek ti je sa sreću. Čekaj. Ja sam ti osvetlio. Čekaj.
Hoćemo mi da se odjavimo ljudima dok se parkiramo? Može, brate. Može. E pa drugari, što mi je lep puls ovako za kraj, mislim, dakle, ko nije video ovde, ovde stoji puls nakačen ovako, ja ne smem sada da podignem majicu da ponovim, ali ipak, eto, dokazali smo da je ova igrica čilu neku ruku dok vaši drugari ne počnu da vas jure za svoje prevrtanje koje su sami krivi, sada vas bilo. Društvo, ja se nadam da ste uživali u ovoj predivno, evo ga i boj vozač Zeva, da, morat ću da ga odvedem na spavanje. Gledali ste još jednom novu turu, novu avanturu na areni sport ispred Rilog Medije, sa nama fenomenalne moje kolege sa Trova, Enki, Penki i Jimmy Jumbo. Moje ime je Ćao Tuti Fruti. Vi ako ste propustili ovu epizodu od početka, imate reprizu, a i takođe bit će okačena na Arena eSport Gaming kanalu na YouTube-u, gde možete na tenane da radite šta god želite. Društvo, još jednom pozdrav i vidimo se u sledećoj epizodi. Pozdrav, pozdrav. Jimmy! Ćao svima, od mene.